Bili smo da se prijavimo. To tako izgleda. Starta cilj. Evo, 10, 20 km. Imamo i osobnju mapu. I sad kaže metla. Sad kaže, ajde sad kreni. Ništa, palimo navigaciju. Ništa bez navigacije. 10, idemo 20 km. To je zaklednja škola. Tako, to tako izgleda. I idemo sada u šetnju. Javljamo se posle. Ćao!